Dobar dan, ovo je 1 na 1, moje ime je Danica Vučenić. Od danas advokati u Beogradu štrajkuju, za 3 dana će se o štrajku odlučivati i na nivou Advokatske komore Srbije. To znači da se sudski postupci neće održavati sve dok traje protest. Ovo je drugi štrajk advokata od letos, jer od tada nisu ispunjeni zahtevi da se porez koji je povećan umanji, odnosno vrati na prošlogodišnji nivo. Pored ovoga, advokati su nezadovoljni situacijom posle stupanja na snagu zakona o javnim beležnicima. Notari su praktično uzeli deo posla advokata i, kako smatraju u Advokatskoj komori Beograda, dobili ekskluzivno pravo i monopol nad prometom nepokretnosti. Na drugoj strani, Ministarstvo pravde tvrdi da je na sastanku predstavnika advokata i državne sekretarke dogovoreno da se odustane od štrajka, jer radna grupa treba da nađe održivo rešenje u vezi sa paušalnim porezima. Gost emisije 1 na 1 je Slobodan Šoškić, predsednik Advokatske komore Beograda. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste ovde. I evo, ja bih počela od servisnih informacija. Da li imate u ovom trenutku, s obzirom da nisu svi koji nas gledaju i slušaju advokati, niti sudije, ali su svakako klijenti i ljudi koji idu i obavljaju poslove u sudu. Dakle, da li imate procenu koliko će trajati ova blokada sudova, odnosno vaš štrajk? Tu procenu nemamo i nećemo ni moći da je imamo, jer se sve može dogoditi vrlo nenadno i može, što se tiče toga da će duže potrajati, jer što se tiče da će kraće potrajati. A od koga zavisite? Pa zavisi pre svega od dobre volje Ministarstva pravde, odnosno Ministarstva finansije. Kod nas postoji volja da se razgovara. A razgovori i kvalitet tih razgovora treba da da rezultat. Ako budu razgovori sa dobrim namerama, onda se može očekivati da ćemo mi prihvatiti i te predloge. Ako nema dobrih namera, nego naprotiv da se tek razgovara, da bi se razgovaralo i da bi se dalo nešto što je polovično rešenje ili ni polovično, onda neće biti nikakvih rezultata. Sinoć, to saopštenje ste verovatno videli. Ministarstvo pravde je izdalo jedno saopštenje u kome tvrdi suprotno, a to je da ste vi prisustvovali sastanku sa državnom sekretarkom i da je na tom sastanku dogovoreno, postignuta je, kažu, saglasnost da advokati u Beogradu ne stupaju u najavljeni štrajk, jer kaže da ste s time prekršili postignuti dogovor i doveli u pitanje buduće pregovore i rad te radne grupe koja je sastavljena od Ministarstva finansija, pravde i Advokatske komore, da se razgovara o tom paušalnom porezu. Apsolutno netačna informacija. Ja sam bio taj koji je bio razgovarao sa državnom sekretarkom, koleginicom Biljanom Pavlović, i nijednog momenta ni ona meni, ni ja njoj nismo nešto obećali, ni ona meni kad će razgovori da budu i kad će početi, niti ja da neće biti štrajka. Ja to ne mogu da... Hoćete da kažete da govore neistinu? Apsolutno neistinu. A o čemu ste razgovarali, ako niste o tome? Razgovarali smo inače o tome šta je bilo, kako je teklo ranije, kako smo stali, kako nismo dovršili i kako treba da dovršimo, kako bi trebalo da dovršimo. To je bilo plediranje s moje strane. S njene strane je bilo, da, važi, slažemo se, uradit ćemo to, ali kad ja pitam kad, odgovor je bio ne znam. Dobro, ali ako ta radna grupa bi trebalo da se sastane, kako ste, ako se ne varam, malo čas rekli u Dnevniku, kada se državni sekretar iz Ministarstva finansija vrati od... Tako je. Zašto ste se opredelili za štrajk, a niste sačekali 3, 4 ili 5 dana? Pa da se vrati, pa da sednete ponovno. Zato što je pre nego što sam dobio vest o vraćanju državnog sekretara Ministarstva finansije sa puta i početka pregovora, već imao sednicu upravnog odbora koji je već odlučio, da tako kažem, da se stupi u štrajk. Ali čak i kad sam ih upoznao sa tim, mogli su naknadno da ponište tu odluku sopstvenu i da odluče drugčije, nisu hteli, jer su smatrali da je takav način razgovora i tako obećanje u stvari nešto što nije pouzdano, kao izvesno, ličilo je kao na kupovinu vremena i prolongiranje stvari, a ne rešavanje ovog problema. A šta se desilo letos, sudovi, vaš štrajk je trajao letos 2 nedelje, ako se ne varam, i nekoliko dana je trajao štrajk u celoj Srbiji. U vašem saopštenju, pošto je formirana radna grupa koja je trebalo dogovoreno da se formira, da sednu predstavnici Ministarstva finansija, tada je ministar bio Krstić, da sedne predstavnik Ministarstva pravde i vi advokati, da dogovorite taj nivo paušalnog, odnosno poreza. U svom saopštenju, dakle, vi konstatujete da je
značajan pomak u interesu advokature učinjen odlukom da se formira ta zajednička radna komisija koja bi trebalo da utvrdi jasne, objektivne, precizne i korektivne faktore koji će omogućiti pravilno utvrđivanje i tralala. Dakle, vi pozitivno reagujete na to. Šta se umeđu vremenu desilo pa vi ponovo stupate u štrajk? Mi smo verovali da će se dogoditi onako kako se obećavalo. Jednog momenta kad nam kažu dva ministra formiramo, odnosno obrazujemo jednu radnu grupu koja će se baviti time i pritom ministar pravde Selaković kaže ta radna grupa će morati da završi ovo u roku od 15 dana. Onda smo mislili da su ovo dobra namere. Međutim, prošlo tih 15 dana nije bilo ni u tragu nekom da će se bilo šta... Ali imate pretpostavku, ideju, sud, zašto? Zašto? Pravo da vam kažem, ne mogu da imam predstavu, a čini mi se, onako po nekako moje slobodnoj proceni, da se tu išlo zatim da se stvar otegne, ne bi li se unutar Ministarstva finansije videlo šta može da se uradi. Doduše, ponuda je bila u jednom momentu da se smanji porez advokatima na nivou ovog poreza za ovu godinu za 41,17%, ali to advokati nisu prihvatili jer kažu da ta računica sa tim smanjenjem, odnosno maksimalnim povećanjem za ovu godinu, u stvari je jedna ista računica kao i kad da nisu ništa uradili. Da. I samo još jednu informaciju, onda ćemo da o tom zahtevu da popričamo šire. Advokati na nivou cijele Srbije nisu se priključili ovom štrajku, trebalo bi za nekoliko dana da odluče o tome. Sad ono što hoću da pitam, da li samo advokati Beograda imaju problem ili samo vi to vidite kao problem, a drugi ne? Mislim, zašto svi solidarno onda ne štrajkujete ako to jeste problem? Ja ne mogu da vam odgovorim zašto... Ili vi nešto izmišljate što je... Ne, mi ništa ne izmišljamo, nego naprotiv znamo njihovo raspoloženje. Barem sam ja dobio niz, desetine i pismenih i usmenih podrški u kojima se ističe da smo u pravu, da treba da istrajemo i da nas oni podržavaju jer je jedinstven interes i svi su u istoj teškoći, svi su u istom problemu. Ali organizacija delovanja Advokatske komore Srbije bez advokature Beograda je takva da sve zavisi od upravnog odbora i predsednika. Kako se drže tamo njihovi predstavnici iz tih preostali 7 komora unutar Advokatske komore Srbije, ja to mogu samo da naslutim, mislim da se drže veoma oportunistički i da vode računa o tome da li će se nekome zameriti ili ne, a najmanje da li će zadovoljiti svoje interese egzistencije. Sada, kada govorimo o tom zahtevu da se nivo poreza vrati na nivo iz 2013. Možda ćete to smatrati populističkim argumentom, ali advokati nisu ekskluzivni u tome da im je materijalni položaj pogoršan, u tome da su nameti povećani jer su svima povećani, da su primanja smanjene jer su svima, mislim, prosto je takva situacija. U kojoj meri imate u vidu tu situaciju, da vi niste ekskluzivna grupacija koja ima pravo da traži ono što drugi nemaju? Tačno je da nismo ekskluzivni, da bi imali pravo da tražimo ono što drugi nemaju, ali to ne znači da nalazeći se u lošoj životnoj situaciji, profesionalnoj situaciji kao što se 90% advokata nalazi sa ovakvim opterećenjima, ne znači da ne treba da se borite. Treba da se borite, a ako se ne borite, onda je jedino rešenje da se ispišete iz advokature i da ostanete bez rada i bez zanimanja. Ja pretpostavljam da sami znate kakva je percepcija kada kažete advokat, 2/3 građana i građanki će reći oni zarađuju jako mnogo. Dakle, pa imate po društvenim mrežama od krvopija, opisa, komentare do toga da ste puni novca i tako dalje. Ono što hoću da pitam je sledeće. Kada govorimo o paušalnom porezu, da li razgovaramo o advokatima kroz koje zapravo mi posmatramo profesiju, a to su advokati koji se nalaze u postupcima veka i koji zaista zarađuju, kojih u svim državama na planeti ima 10-15, ili govorimo o malim advokatima koji se bave upravo prometom nekretninama i ugovorima i tako dalje. O čemu pričamo? Ko ima pravo na paušalni porez? Na paušalni porez ima ova grupacija advokata koja nema dovoljno prihode i primanja velika
kao što su ovi koji rade te predmete koji izazivaju pažnju javnosti, a i sama klijentela je imovinski jaka, tako da može i da plati advokata. Međutim, ovi drugi advokati zaista žive na ivici opstanka svog, gole egzistencije, i tu se opet javlja jedna predrasuda, a to je da se na advokatski posao gleda po nekakvim oveštalim optikama. To je da su advokati uvek bili bogati, a neki su bogati, a većina nikad nije bila bogata, ne samo kod nas, nego ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, ni bilo gde. Dakle, ne radi se tu o nečemu, to je nešto što je suprotno realnosti, a to je da su svi advokati dobrostojeći. Advokatski poziv nije trgovina da bi omogućavao takvu zaradu, takvo bogaćenje. Advokatski poziv je težak, advokatski poziv je intelektualan i on vam ne omogućava veliku zaradu, a naročito ne u nesrećnoj zemlji, nesrećnom društvu, kao što je naše, gde nema toliko bogatih ljudi i nema ljudi koji i mogu da plate advokata. Tako da imate mnogo slučajeva gde advokat valjda 1/3 svog poslovanja obavlja bez naplate nagrade, da bi zaštitio interese onoga komu se obratio. Da. Sad, kada govorimo o tom vašem zahtevu i o nivou poreza, razumem da ako ste već ušli letos u tu radnu grupu i hoćete li sesti u novu radnu grupu? Ajde sad to da pitam. Da. Ako sešćete, znači vi ćete otići na taj sastanak kako bude sazvan sledeće nedelje. Dakle, vi ste raspoloženi da razgovarate. Apsolutno. Šta je, kako bih rekla, crvena linija do koje idete i ne idete dalje? Dakle, šta je to preko čega nećete preći? U ovom momentu sledeći odluku Skupštine advokata Beograda od 31. maja ove godine ići sa zahtevom da se vrati stanje zaduživanja po osnovu poreza na nivou prošle godine. Ako se to ne postigne... Što je šta zapravo? Ne znam koliko to iznosi, ali to je sigurno, to je manje nego sadašnje zaduživanja za 100 do 300%. Videla sam taj podatak. Tako, to je to da se vrati na taj nivo. Svako ima različito, zavisi... Da li je to podložno pregovorima, taj nivo, ili nije? Pa jeste, vidite da vam kažem, najtragičnije, nije samo socijalni moment ovde. Jer očigledno ministarstvo želi da pregovara, ako su već napravili radnu grupu i stavili tamo... Da, ali mi smo istakli povodom naših zahteva, osim te činjenice, tog fakta vratite nas na stanje iz prošle godine, u pogledu obaveza, mi smo istakli nešto što je unikum od kršenja zakonitosti. To je sve urađeno, ovaj skok u pogledu oporezivanja za ovu godinu urađeno je uredbom vlade, a to se jedino može raditi zakonom. Oni nisu to radili zakonom i zato je uredba u suprotnosti sa zakonom i zato uredba ne bi trebalo da proizvodi bilo kakva dejstva i zato bi morali tu uredbu da saobraze onom stanju kako je bilo do 31. decembra 2013. godine, a ne da je promene. I zato smo i protiv te uredbe i odgovarajuće odluke čak i zakona podneli inicijativu za ocenu ustavnosti i ocenu zakonitosti ta dva akta. Ali još jednog zakona, kada ste već pomenuli ocenu ustavnosti i zakonitosti, to je zakon o javnim beležnicima za koji smatrate da nije u skladu. Ali da li tu pričamo, ajde sad kad govorimo o notarima i o zakonu o javnim beležnicima i zbog publike koja nas i gleda i sluša, da kažemo da, samo kratko, da je u pitanju između ostalog i problem jer vam uzimaju deo posla koji je bio namenjen vama, odnosi se na određene ugovore u prometu nepokretnosti i tako dalje. Dobijaju praktično monopol na tim, dobro. Vi to smatrate neustavnim. Ali da li ovde pričamo samo o ustavnosti? Mi ne smatramo to neustavnim zbog toga što nam je ugrožen posao sam po sebi, imamo manji posao, oni imaju monopol na tim. Ne zato, nego zato što nije smelo zakonom da se poveri vršenje tog dela pruženja pravne pomoći notarima s obzirom na član 67 Ustava. Imam ga, da. Da, koji kaže da je advokatura nezavisna samostalna služba koja pruža pravnu pomoć. Jedino ona pruža pravnu pomoć. Sad, jasno. Ali da li ovde pričamo o pravu i ustavnosti ili takođe o novcu? Pričamo pre svega o pravu i ustavnosti, jer ona država, ono društvo koje ne poštuje sopstveni ustav, nema perspektivu. Neće ni imati ni novca,
neće biti nikad blagodati, neće biti poboljšanja života, dakle neće biti ni novca. Tamo gde se ne krši ustav, gde se krše zakoni, gde se uništava pravnost države, nema uslova za vladavinu prava. Onda ne znam kako voditi spoljnu politiku ka integraciji u Evropskoj uniji ako rušite puteve i uništavate mogućnost uspostavljanja vladavine prava. Od takve države nema nikakve demokratije. Dobro, ali hajde ovako da vas pitam, s obzirom da ste i sam advokat i da ste na čelu advokatske komore i da ste vi profesija koja je posao pravo. Nikada nisam čula, možda se varam, advokatsku komoru da je odreagovala u bilo kom slučaju kada je bilo postavljeno pitanje ustavnosti i zakonitosti, a složit ćete se da jednom mesečno neko postavi pitanje i podnese Ustavnom sudu, od briselskih sporazuma preko slagali se ili ne slagali mi sa tim. Dakle, nikada niste podržali takve inicijative. Ne, vi ste potpuno u pravu i do sada i ja zameram advokatskoj komori bilo je u prilici da barem 20 puta reaguje protiv određenih zakona, a nisu reagovali. A zašto je to tako? Zato što su se na čelu komore nalazili ljudi koji su se posveđali s pravom. Oni misle da se nalaziti na čelu komore znači ponašati kao u političkom životu, a ne kao pravnik. Zanemarili su da je suština postojanja advokatske organizacije komore i između ostalog o brizi za ustavnost i zakonitost. Ne samo onih propisa koji dodiruju advokaturu, nego i oni koji uopšte ne dodiruju, ali nisu u skladu sa ustavom i zakonom. Da, jer ja ne znam koji je smisao, možda postoji, ali ja nisam pravnik, ali koji je smisao, recimo, pretpostavljam da ga ima, podnošenja neke inicijative Ustavnom sudu koja će možda biti rešena za 2 godine, a možda umeđu vremenu i promenimo ustav jer pregovaramo o poglavlju 23 i tako dalje, dakle u pregovorima, pa će to svakako, znači šta je sad smisao te ustavne inicijative? Pa vidite, advokati onog momenta kad stupe u advokaturu polažu zakletvu i zaklinju se da će se boriti za zakonitost, za ustavnost, za poštovanje ustava, zakona, statuta, advokatske komore, kodeksa i sl. To je jedna poruka koja je emanentna u delatnosti advokata. Oni advokati koji se drže toga, oni će se držati i aktivnosti u pogledu reakcije na pobijanje određenih zakonskih rešenja i podzakonskih rešenja propisa, zato što je u samoj suštini delovanja i bitisanja advokata da se bori za to. Dobro. Ali sad smo konstatovali da se ne borite, nego sada kada je sopstveni interes ugrožen. Tako je. Zato što ih je zasvrbelo, zato se sada borimo. To je tačno. Ali ja ću vam reći, i nije samo to, nego se u komori i uopšte u redovima advokata rodilo potreba za tim i svesni su advokati i da se prekine sa takvim inertnim stavom, naprotiv, nego da se i tekako učestvuje u uspostavljanju pravnosti jer taj zakon o javnim beležnicima je bio, ovo o notarima, ovo što je usvojeno, on je bio predmet debate u medijima uglavnom, gostovali su advokati, ja sam gledala vaše kolege koji, ali nije bilo, vi ste i tada znali ove podatke, nije bilo da kažem neke organizovane akcije da pritiska ili ako ste već toliko nezadovoljni tim zakonom i ako on zaista u osnovi ugrožava vašu profesiju, zašto niste unapred onda jasnije reagovali sem izjave po medijima? Ako mene pitate, ja sam u to vreme bio predsednik Advokatske komore Beograda koji faktički nije mogao da obavlja tu funkciju, zato što sam bio devastiran. Da, bilo je devastiran sam bio. Dvojno. Tako je. Dakle, nisam mogao ništa da obavljam i ako bi imao u glavi potrebu za tim, ja i kolege koji su bili uz mene i sa mnom, ništa nismo mogli da uradimo. Mogli smo nešto na nivou građanina da radimo, ali smo imali zaista pregršt nekih problema, druge vrste, tako da nismo radili. A inače ste vi u pravu. To je dokaz koliko je bilo naše rukovodstvo to koje se nasilno našlo i koje putem pravnog nasilja koje je bilo nedozrelo za vođenje komore. Nažalost i u advokaturi treba mnogo da se menja da bi ozdravila i da bi postala ono što se priča da jeste, a vrlo često i u velikom obimu nije, daleko je od toga. A šta kad kažete što se priča da jeste, a šta? Pa upravo to, da bude
istrajna u borbi za zakonitost i ustavnost, da ne bude kolebljiva i da ne bude korumpirana i da ne podleže nikakvim političkim pritiscima i na taj način neće izneveriti osnovni duh advokature. Da, ja verujem da vi pratite šta rade vaše kolege u najširem smislu te reči, kad kažem kolege, sudije, društvo sudija, udruženje tužilaca i tako dalje. Svaki drugi dan možemo da pročitamo neki intervju ili izjavu o političkim pritiscima na pravosuđe, o lošem radu pravosuđa. Građani i građanke imaju loš stav o tome kako pravosuđe funkcioniše. Dakle, Dragana Boljević je nedavno upravo o tome govorila u intervju u Fonetu, ako se ne varam, to je kraj avgusta. Ja nisam videla, ja znam da ste vi i tužioci na suprotnim stranama, ali mi govorimo o jednom sistemu koji mora biti složit ćete se u funkciji građana. Dakle, da se vi međusobno podržavate u principijelnim zahtevima. Da se ni društvo sudija vas, niti vi društvo sudija, niti mislim, hoću da kažem... Tu ste potpuno u pravu. Ima nešto što je ostatak jednog života iz prethodnog perioda. Nazvaćemo ga socijalističko samoupravno društvo, jednopartijski sistem, ne znam, poludiktatura ili diktatura jednog čoveka. I ljudi se još uvek ponašaju po nekakvim zvukovima tog vremena. I ovo između ostalo ne zameriti se vlastima. Između ostalo i društvo sudija neće mnogo da se upliče tamo gde se advokati bore radi nečega, smatrajući da mi imamo veći prostor i veću širinu da budemo buldožer za osvajanje slobode, a da nas neko tu od njih tek prati onda kada odradimo sve. Ali vi se niste mnogo nasekirali oko sudija, isto? Ne, sad ću vam reći. Naravno da jesam ja pojedinačno i još neki kolege. A dobro, bilo je par ljudi koji su komentarisali, ali... I to javno, i to pisao, i to govorio, i tako dalje, ali naravno da nije bila organizovana podrška od strane profesionalne organizacije. Zato što je profesionalna organizacija počela da igra kukavičku igru, nećemo sada davati podršku nekome, jer to nije probitačno, to je riskantno, zbog toga što se možemo nekome zameriti. To su osnovne slabosti. Dakle, mi imamo svest građanina koji je daleko od svesti građanina. To je u stvari svest podanika, a kad ćemo doći do toga da se osvaja svest građanina, verovatno posle ovakvih događaja i posle ovakvih priča probudit će se kod mnogih. Da, ajde sada da se vratimo još 2 minuta do kraja emisije, da se vratimo na početak i na vaš štrajk i da damo na kraju emisije još nekoliko informacija. Dakle, vi čekate odluku advokata iz Srbije, čekate u smislu ostajete u štrajku, što god da oni odluče, vi ostajete u štrajku. Tako je. Šta se dešava kada je reč o ovoj radnoj grupi? Dakle, da li je bilo kontakata sad, danas, da li će biti sutra, za neki čvršći dogovor, da se sastane ta radna grupa, da se nešto reši i da počnu sudovi zapravo da rade? Pitam ovo zbog građana, ne zbog... Ja pretpostavljam da će apsolutno do toga doći, ne zbog toga što ćemo mi potrčati, nego što će država potrčati da razgovara o tome. A ne znači to da mi nećemo da potrčimo, nego smatramo da ako je državi stalo do razgovora, ona će nas pozvati da razgovaramo. Dobro, imate li utisak da jeste ili da nije? Ja imam utisak da jeste. Ja imam utisak da jeste i da se sada država verovatno negde presabira šta bi to mogla da nam servira kao predlog koji bismo prihvatili. Da, a ko to ima predominantan uticaj? Vi ste već sad razgovarali sa predstavnicima Ministarstva finansija pravde letos, imali ste nekoliko susreta, jel da? Tako je. Ko to ima dominantan uticaj na odluku? Ministarstvo finansija bi trebalo da ima dominantan uticaj, ne samo što je ministar pravde to otprilike skoro izričito rekao, nego zato što se videlo i po odnosu snaga u radnoj grupi. Ima 2 predstavnika Ministarstva finansije i 1 predstavnik Ministarstva pravde. Hoće ti isti ostati sad s obzirom da je Krstić otišao, da su to sad isti ljudi ili su neki drugi? Ne, biće neki drugi ljudi, barem što se tiče Ministarstva finansija, a što se tiče Ministarstva pravde biće isto. Jer tu postoji i drugi problem, a to je da država duguje braniocima po službenoj dužnosti, je li tako? I to mnogo. I sad, da li postoji šansa da se to prebije kao... U tim pregovorima smo i to napominjali kao nužno, ali smo dobili negativan odgovor od tih predstavnika tada u toj radnoj grupi koji su rekli
Boga mi, to je teško, znate, to se ne može povezati, stoje neke prepreke koje ne možemo da savladamo da bismo to realizovali. Dakle, vi plaćate ono što dugujete državi, a država će, kad može, platiti što duguje vama. Hvala što ste bili gost emisije 1 na 1. Bila ovo emisija 1 na 1, ostanite dalje sa nama. Prijetno.